Ćao ekipa, petak je, dan je lep, a meni još lepši s obzirom da je došao jedan dečkić da mi ispuni studio jednom jako lepom mladalačkom energijom, koju ćemo se potruditi da prebacimo i na vas u narednih satak vremena, jer on je najslađi i najmlađi izvođač, a posebno mi je drago što je došao na VTF radio da puštamo sve ovo što je zapljusnulo u poslednjih godinu dana našu muzičku scenu. To se malo prebacilo više na internet scenu. Dobro, neću više pričam. On je Ilija Baša. Ćao, Baša! Zdravo! Hvala ti mnogo. Jako sam se prvenstveno ja obradovala kada sam čula za tebe, nažalost, tek pre mesec dana, ali moraš da oprostiš nama bumerima. Kako si? Odlično, fino. Malo umorno, ali nije dan čekaj, da biti umoran petak. Stani. Od čega bude umoran 15-godišnjak kada je na raspustu? A od nespavanja. A od kako bre 15. godine? Aha, zbog radi emisije. Da. Evo vidim, treseš se. Nemoj, šalim se, ne trese se, Baša tu. Dakle, njegovo prezime nije Bašić, nego Baša, da to raskrstimo jednom za svagda. B-A-Š-A. Da, i on dolazi iz Novog Sada, tamo živi, funkcioniš. U koju školu ideš? U saobraćajnu. Dobro, ajde, ovako, ja sam nekako na početku rešila da mi odmah slušamo ovo što je od pre mesec dana apsolutni hit svuda, što ti kažeš, kako ti ono kažeš, disko je svuda. Disko napolje svuda, da. Disko je napolje svuda. Ajmo, pojačite ljudi. Daš kasnije, delam se da ti se setim imena. Vidiš sad dok me nas to je sad dovelo. Kažeš tu si u gradu divi, da se vidimo, da se bližimo. Ništa ne mislim, gledam takvih ima milion i još milion. Sve je mogla reći, ja ne bi okrivio, da okrivio. Zašto postajemo, bar tako mi se činilo. Odbijam i odbijam, to je rekla mnogima. Kaže, voli da se opija, gde li ide noćima. Ona je devojka za disco, za disco. Spusti na poce jako nisko, sa ritmom. Daj joj tequila, još pod hitna, pod hitna. I spasi je, Bože spasi je, Bože spasi je. Vidim ti si šta nisam video u ženama. Ne znam šta mi se dešava, kažu vreme sve rešava. I zato čekao sam sve, ja čekao sam te. Dok nisi rekla čekaj me, neki drugi javlja se. Oh, oh, nemoj tako, pričaj mi polako. Taksiju smo pričali, ne znam šta je tu stvarnost. Mene i samo mene nazvala si jedini. Misliš da ima boljih, ali ja to ne. Ona je devojka za disco, za disco. Spusti na poce jako nisko, sa ritmom. Daj joj tequila još pod hitno, pod hitno. I spasi je, Bože spasi je, Bože spasi je. Baš ovo, ljudi, jeste čuli ovo? Vi svi koji koristite malo TikTok i idete gore dole, gledate sadržaj, Instagram isto, za 3 dana 1,5 miliona pregleda, ali slušaj ovo, ne znam da li si ovo znao, ali Billboard, znaš za Billboard? Da. Da su napravili i u Hrvatskoj skupljaju, znaš, a vi kakav klima glada. Slali su uvijek, valjih dana. 13. pozicija za prošlu nedelju si ti. A to će četvrtkom i petkom da obnavljaju i da gledaju šta se dešava. Dakle, eto, 25 numera tvoja, tvoj disko je 13, čestitam. Hvala. Jesi ti znao da će ovo sve ovako da se dešava? Pa i ne baš. Ne baš. Više sam očekio, kao, pravim muziku da bi se slušalo. E sad, baš kao da zaređem 3 pesme, da kao baš, ono, baš viralne budu, nisam očekivao baš da se desi sve kako se
tačno lako desilo, ali ono, sve je ispalo na kraju kako treba. Čekaj, sad smo saznali da ti u stvari si rođen u Kraljevu, ali da živiš posljednjih 6 godina u Novom Sadu. Dakle, ideš u saobraćajnu školu. Trenutno, verovatno ti je DM ili kako se već to zove na TikToku, inbox, kako se to zove? Kako se zove kad ti pišu na TikToku? Je li to DM, inbox? Istice. Dobro, dobro. Verovatno ti je pun taj DM porukica. O devojčica? Više na Instagramu to. To, jel? Jel ti se sviđa to? Može, a? Okay. Dobro, ajmo iz početka. Podsjetit ću neke ljude. Ovaj mali, slatki Baša Ilija je bio na Super Talentu sa 6 godina, a sada ima 15. Mali. Da. Pevao si nešto Tonija Cetinskog. Blago onom kod tim. Da, i kako je to, kako te sećanja služe od pre, koliko je to, 9 godina? Od 9 godina, pa ja ne pamtim mnogo, ne pamtim mnogo od tad, ali pamtim jednu panoramu, kao baš sećanja, sećam se backstage-a gdje su bili svakakvi ljudi, svašta je bilo da se vidi i to pamtim, ali suština svega je da pamtim samo jednu panoramu, ovako, znači ja na bini, tako mali, žiri ovolitski tu, ali onda je slika ovolika, onako, ja stojim na bini i to je sve što pamtim, samo jedna panorama, ali... A otkud ti tamo, ko te natrao? sam, ja sam volio da gledam talent show-ove, tipo Prvi glas Srbije i Ja imam talent, i ja, mali, sa 6 godina, ja sam pričao više puta, ono, drugarima i ljudima koje poznajem, nikom mi ne veruje, ja sam sa 6 godina čukam na maminom laptopu, ja idem po njenom Facebooku, bla bla bla, sa strane iskače reklama, prijavite se za Ja imam talent. Ja kliknem na to, ja ukucam sve informacije, dođe do fiksnog, kaže, mama, koji nam je fiksni? I ko si ne, šta će ti fiksni? I onda ulazi ona u sobu i vidi da sam se ja sam prijavio, kao sve informacije sam ukucao i ona kao, ha ha ha, dobro, i ukucala mi i prijavili smo se i to je to. Dobro, a očigledno si ti muzika, od kad znaš za sebe, muzika je jedini izraz koji poznaješ, čim ti tako pričaš o svemu tome, da, čim sam prijavljaš. Da, meni, da. Išao si u nižu muzičku, klavir? Klavir sam svirao. To dođe 6 godina. Nisam... Nisi završio, sada, meni, da. Nije trebalo ovo da kažem. Ne, nije to da je. Samo gledam kako me pamćenje služi, jer ja, to mi malo zaboravan deo detinjstva, ali svirao sam klavir i znao sam da sviram klavir. I u Novom Sadu sam išao u privatnu jednu muzičku i to sam svirao tipa 2 godine. I onda sam prestao i samo našao drugačiji način da muziku ispojim. Dobro, vidimo svašta i čuvamo svašta na sceni, ima i dobrih stvari, ima i onih manje dobrih, ali nismo do sada videli da je neko ovoliko mlad kao ti i da sve ono što su drugi sanjali sa 13, 12, 14, 15 godina, ti kao odmah da si krenuo na delo, bam, je li tako? Pa da. Odmah muzika, gde nastaje ta muzika, šta se dešava, ko su ti ljudi? Samo u mojoj sobi i tu su, tu je jedan čovjek, baš oko mene uvek, to je moj drug Matija Stanišljević, MBM. On je sa mnom od početka, kao, ja sam radio muziku i ranije, ali mi smo se upoznali preko interneta u aprilu 2020. I od tada smo pričali na internetu stalno, radili smo, ceo Kaleido smo napravili, on, ja i Merkat, na Discordu. 9 mjeseci smo radili taj projekat i svaki dan samo čukaj, pomere ovo vamo i to sve preko Discorda. I onda napokon smo se upoznali. Jesu li to momci iz Novog Sada isto? Ne. Njih dvojica su iz Banja Luke, ali Matija živi u Italiji. Tako da smo iz 3 različite države preko interneta pravili album. I onda upoznao sam ga napokon u julu prošle godine. I od tada, eto, sve je ovako počelo. Dakle, sad si spomenuo taj Kaleido, dakle, otkud 7 traka, otkud ta ideja da se prvo tako zove? Vi ste dosta mali, kako znate te reči? To je, pa, šta je fazon, mi smo pravili taj projekat i uglavnom, to je baš bilo samo kao, čujemo beat i... Čujemo beat, svidi nam se, snimimo nešto i onda gledamo šta ćemo dalje, kako ćemo nazvati, šta ćemo da radimo. I toliko je haosa bilo oko tog projekta, i za album cover, i za izbacivanje, i ovo ono, svašta je bilo, baš je bilo haosa. Ali naziv je nastao od kaleidoskopa. Kaleidoskop, tako, da. Dakle, posmatraš divnih oblika, ali tako? Tako, vi ste to hteli da prikažete kroz muziku, ako sam ja dobro shvatila. To je suština, zato što, nije meni u glavi bilo, kao, bila je suština kaleidoskopa, kao,
što je šaren i što ima sve i svašta u tome. I to je meni bio cilj sa tim projektom. I Merkat i ja sedimo, gledamo, kako da nazovemo ovo čoveče. I što mi sedimo, ja kao kaleidoskop, nešto kao. Ajde, skratimo na kaleido, kao, aj. Mm. I ovaj, i samo, lepo je izgledalo kaleido, ono, tako da dopalo nam se obojici i predstavilo je šta je projekat u potpunosti. S obzirom da ti apsolutno znaš ko si, gde si, šta si se 15 godina, ja u životu svom nisam ni čula ni videla, ali kažem ti, tam me upoznala sa tvojim likom i delom, moram da ti priznam, i rekla je poslušaj Bašu. Ja sam, dakle, odmah poslušala i raspametila sam se. I rekla sam, ja želim da ovaj dečko dođe ovde i da svi čuju šta Srbija ima, ali ne šta Srbija ima, nego šta on ima i šta on nama daje, zato što si, brate, hrabar si, baš si hrabar, zato što ti pričaš o projektima. Ali ajde ovako, idemo, 7 je traka na Kaleidu, a ti si izabrao da to ide traka 4, molim te samo reci naziv pravi, kako se zove. Traka 4, to je ime pesme. Kako si mi rekao malo pre? To je ime pesme. Da, ime pesme, nego šta si mi rekao, kako je potpisano? To je ime pesme. Aha, okej. Okay. Zove se... Aha, ajde. Čekaj, samo se pogledaj. Evo moram da ti pokažem. Ne, moraju ove nove generacije, sve ide preko telefona, razumeš? Samo se pogledaj. Sad ćete imamo. Ajde. Pesma se zove Traka 4, ali je peta pesma. Aha. Tako da sam... Dobro. Jel imaš još nešto da kažeš? Evo, čekaj samo. Da vidim. Prva, druga, treća, četvrta, peta je Traka 4. Zove se Traka 4. Dobro, eto, Traka 4, idemo sa ovim drugačijim nazivima nego ikada. Najsmelijim nazivima. Slušamo Traku 4, pojačite. MBM go crazy. Da radim crack cocaine. Nisam spavao 2-3 dana, ne brojim nesanice. Insomnije ko Merkaz, paranoja, držim glak. Samo se šminke. Pitaju me gdje sam, tu se ljeje kesa. Hoću sve, nikad pola. Vrti se u kruku vola. Voli, voli, gledaj kako sve propada. Money bank, brzo idem kao kola. Sipim ko Zedex, jer voli kad propadam. Pušimo keler, dok mi Božo doda gaz. Snorkling je kao plan, tager u Benihani. Jedin italijan kuzin, komad i jastani. Nisam tu da kuti, pa kaže kućki, aj pali. Ne znam me, a zna ko sam žilja, svoj mi foma pari. To ću ti da vratiš, ko platite. Znati što, sad da sve to radimo iz navike. Mora da radiš pa da platim to. Zanima vas kako je, pa panite. Dođi kod nas dođi, budi nam gost. Puške nam u rukama kao talibe. Molimo za bolje da nas pogleda bol. Skači gore, da te vidim sada. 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 Stvarno više mi ne znam šta da kažem. Samo ću da završim ovo već jedno. Zovem Kevo da je kažem da sam posto milioner. Bolje ozbiljno da shvatiš kad ti kažem get a break. Liki mali šta ta velika je još ne prestaje. Jer još pucam zašto mucaš, pričam pare nek se broj. Vidi ko na vrata kuca, moram da te gledam dole. Vina belo, maca lukas, mi po mraku kao šove. Samo smijem se ko mutam kad za fitove me mole. Sad da vidim da si tužan jer si s kontom nemaš love. Imam novo kućku, ti to znaš. Sve je gdao, uvijek ti to znaš. Cijeli sam iz sivog posloga, life.
imam novu pušku, nije kalaš. Moj stavim drek, ide žem da znaš ka. Moj podrum nije podrum, nego baš ka. Jedem dom, jam supu Tajlan. A zapravo u zdjeli jer je san. I serve the base, I serve the base. Nema vrata koje ne otvara ključ moj. Volim jesti govne kao tutor. Popi Fiji vodu koju sam pju, no. Imam 50 kao glock. I osjećam se mnogo dobro. Pare su u mailbox. I osjećam se mnogo dobro. Ilija Baša, dragi narode, 15 godina dečko ima, slušajte šta pravi, šta radi u svojoj sobi, molim lepo. Znači, ustanovili smo, ovo je bila traka 4, naziv, peta po redu na Kalidu. Tako je, okay. Ok, dakle, ovo je neka, pre godinu dana, pali još jedan mesec do godinu dana. Da, tako je, u martu smo izbacili. Da si ti kao krenuo. Da. Da si ti krenuo. I šta se dešava? Ti nisi ničiji. Šta sad to znači? To znači da imam 15 godina i ne pada mi na pamet da se stavljam u takve situacije da, da ja budem pod ugovorima ili tako nešto. Jer ja sam počeo ovo iz čiste radoznalosti i iz iskrene želje samo da pravim muziku za to što muzika jeste, a ne da se bakćem sa ugovorima i glupostima. Dobro, i šta je sad za tebe tu prioritet? Dakle, prioritet je da praviš muziku i onda izbaciš i onda čekaš da vidiš kako to prolazi i kako se TikTokovi prave. Meni je samo prioritet, ja napravim nešto što meni svidi, ja to da izbacim. Kako prođe, prođe, nije meni. Meni je to. Dobro. E, ali moramo da se vratim na ovaj tekst u traku 4. Kaže, prvo zovem Kevu da joj kažem da sam postao milioner. No. A, to je laž, ja nisam milioner. Zvučalo je dobro. A želiš to? Bože zdravlje, Bože zdravlje. Biće i toga. A čekaj, šta je sad tu poenta ovaj, kod te muzike ove nove što pravite? Jel tu prizivate pare? Znaš ono, sad ne znam koliko ti znaš dodole, ko što su... Da, kao kišu. Kako da, a vi novi treperi prizivate pare? Pare, pa. Mislim da je to u suštini trepa, mislim da je to neizbežno. Kako ti gledaš novu muziku sada? Novu scenu što se dešava? Ono, s otvorenim rukama, ono, ja sam... Nisam odbojan prema muzici, ono, ja slušam stvarno sve i svašta i... Šta slušaš? Najviše strano i... U velikoj slici najviše trap, ali stvarno slušam sve i svašta, kao od džeza, roka, gluposti, svega. Baš sve i svašta slušam. Šta god mi zvuči dobro, to je to. I koliko onda sati dnevno provodiš slušajući i istraživajući muziku? Pa, istraživajući ne toliko, ali muzika mi je baš kao... svakodnevni deo života, kao to mi je najvažniji deo života. Koliko spavaš? Neću da pričam o tome. Ne spavaš, a? Spavam, ali... A jeste li od onih koji noću rade muziku i noću se bave muzikom? Sve zavisi od ono, situacije, sve zavisi kad me pukne neka inspiracija. Jeste li spreman za sve ovo što te čeka od ovih 15 leta pa nadalje? Jesi svestan što te čeka? Nadam se da jesam. Nadam se da jesam, ja sam uvek on. Ti si ovo sanjao? Pri sebi, pa da, jesam, tako da je to samo. A jesi li sanjao nešto konkretno? Ništa. Ne, mislim da je to mnogo široka slika sad ja da sanjam specifično da kako radim to, to i to, nego samo pustim da se stvari dešavaju kako se dešavaju. Sada, kada si ovde i kada ide ta jedna, druga numera, treća, u stvari već godinu dana izbacuješ, da li si neke stvari tačno znao da će tako da izgledaju? Taj tvoj, koliko si imao nastupa? Tri. Koje su mesta bila u pitanju? Zapa Barka. Dobro. Pop Kvart. Dobro. I zadnje sad Dragstor 4. februara. Na Kišobranu. Da li si sanjao da će tako izgledati ti nastupi? Pa da, mislim, ono, u glavi šta mi je bilo, to je suština bila, ono, to mi je tu bilo i, da. Slušaj, ovo baš, idemo na jako kratke reklame, pa onda idemo na stvar koja se zove, kako, ovo je datum, jel tako? Ili 25.05? Ne znam. Ne znaš, a? Ne znam ništa oko toga. Ćemo da slušamo? Ajde. Nađe suda, meni trebaš samo ti, ali ti si jedna od njih. Ti si jedna od njih.
previše do sad, leto tek je stiglo, ti si otišla u hlad. Prestali sa pričom, još nadeš se za znak. Samo ne mislim o tebi kada stvarno nisam sam. Šara Jovan dođe mi ko nerođeni brat. Šara svako ko se sjeća kad sam bio slab. Šara ni za koga jer ja od uvijek sam jak. Ti to nisi mogla vidjeti, to dobro je da zna. Ti pozovi me kada sjetiš se. Kažem čujemo se kasnije. A zašto vadiš sad kad tešim se? Sve što čuvaš ispod haljine. Zmija htjela je da mi čita horoskop. Ja sam riba, pita kako tako ponosno. Sa takvim ribama više ne pravim dogovor. Ja sam koza, a sa vama samo poslovno. A možda ne ni tako, jer ja te ne bi tako. Nove bele patike i čiste su ko stako. I meni sad je lepo, setim se dnevno. Da ti si jedno, ja sam jedan, ali ti se menjaš stvarno. Kuje nađeš svuda, meni trebaš samo ti. Al ti si jedna od njih. Al ti si jedna od njih. Ti pozovi me kada sjetiš se. Kažem čujemo se kasnije. A zašto vadiš sad kad se tešim se. Sve što čuvaš ispod haljine. Si rođen za ovo, Baša. Baša s nama, Why So Serious na VTF radiju. Evo, pričamo nas dvoje, ali ne, hoću sve ovo što smo pričali da ode u etar. No. Dakle, šta me zanima, kako dolaze boomeri do tebe? Shvatili smo kako sam ja došla do tebe. Da, ima svakakvih načina. Ajde, reci jedan, evo sad za ovu pesmu, pošto nećeš da mi kažeš šta je ova pesma, ni da li je datum, ni da li nije. Kako dolaze ljudi do tebe? Tako što te traže? Da. Do mene kao kontakt? Do tvoje muzike. Aha, do tvoje muzike. Aha. Pa prvenstveno TikTok, pretpostavljam. Uh-huh. Druga stvar, recommended od toga što je popularno na TikToku. I ne bi znao konkretan odgovor na to sad. Uh-huh. Sad pa ovo što smo pričali za nastup u julu. Uh-huh. Da. E, pa da, to je bilo Enzi, on je DJ. Uh-huh. I on drži žurke svaki, držao je žurke svaki nedelje. I postavi on na Instagram kao koje pesme želite da čujete. I onda svi su pisali 2505, 2505, to je jul, ono, prži sunce, leto, uživanje. I ja sam u to vreme bio kod baki i deke. I ja nisam bio u Beogradu, nisam ni u Novom Sadu bio. Baš ima 15 godina. I šalju meni drugari, mislim, i taguju me ljudi sa snimcima s te žurke kako svi, ono, ide 2505. I posle toga sutradan meni iskače on i kaže: e, šta radiš za vikend? Ja kao: ništa. Kaže: hoćeš da dođeš u Beograd da nastupiš? Ja kao: ajde. I došao sam na Zapa Barku i to je bilo baš fino. Dobar, kažeš drugari, sa kim se družiš? Da li se družiš sa ekipom iz škole ili imaš neki svoj kružok? Imam, ja mislim, ono, ja se trudim sa svima da budem dobar, ali ja, najbliži su mi mojih 12-ora, najlepši moji. I tu smo ja i još 11-ora drugara. I mi smo se prvi put kao grupa skupili za rođendan jednog druga, zato je ta grupa napravljena. Iskupili šta, smo se... WhatsApp, šta vi koristite? Instagram. Instagram, okay. Da. I ta grupa je napravljena za njegov rođendan i to je samo od tad ostalo i svi smo ovako. Kroz šta god da smo prošli i šta god da je bilo, znam da se po svi i dalje ovako. E sad je dosta interesantno, bacila sam pogled na ove tvoje tekstove i ima svega, ima i ove priče o materijalnom, ono što trap nosi sa sobom kao, da, liriku, da. Ali interesantan je taj tvoj stav,
jer vidim da je tu neka tvoja ekipa koja pravi muziku i spomenuo si ih, nećeš nikome da se prikloniš, nije nikakva fora, kažeš nemaš biznis plan, dakle ne treba ti ništa. Kako ti gledaš na tu materijalnu stranu? Šta je istina, a šta je tu nije tačno u tvojim tekstovima? Pa ima tu više šta je, znači sve pre 2505 je onako dosta prenemaganja. Uh-huh. Zato što je trap i mislim da je to suština trapa i ta, ono, to je najzabavnije zapisati o tome kao. Dobro. Pa ne život, ono, šta već. Ali, pored toga, sve, ono, 2505 i sve posle toga je najiskrenije moguće. A šta tebi treba za muziku da stvaraš? Treba mi samo onako, samo jedan onako hitac inspiracije onako u jednom momentu, jer ako uspem da se onako posvetim tom jednom projektu odmah, jer ja retko radim pesme. Čekaj, šta je to? Beat? Okrenete neko i kaže slušaj imam ideju, šta je taj hitac? Da li meni, je beat? Meni je da li hitac, je meni melod? Za tekst. Aha, dobro. Za tekst, meni je to suština, jer ja mogu da imam super melodije i to može da ispadne kako god, ali ako nemaš dobar tekst da sklopiš time, to je onda već problem. Ali čitaš nešto? Šta god, ili čitaš nešto? Knjige? Da. Ne. Dobro. Ne, ne čitam knjige, nemam dovoljno. Dobro. Nisam posvećen tome. Nemam za to želje. Ok. Nastupi, da li se raduješ nastupima i mislim da je došlo vreme da najavijemo ono zbog čega si u Beogradu? Da, naravno, naravno da sam ovaj. Ja se raduješ? Naravno. Ajde naravno. Slušam, i slušaju te, pazi. 20. februar na Zapa Barci, karti su u pretprodaji, to je sad za dva dana. Dobro. Za dva dana, karti su u pretprodaji u Zapa Baru. Uh-huh. Kod Brankovog mosta. Tako je, odnosno Zapa Bar je u gradu. Zapa Bar je u gradu. Kod Rajčeva. U gradu, jeste. I Jel očekuješ red? Ispred. Ne očekujem ništa, ja nemam očekivanja. Uh-huh. Ja nemam očekivanja, meni je to sve na podu, pa da se iznenadim svaki put. Dobro. Samo vratimo se na ovaj materijalni moment. Ti kažeš, meni ništa ne treba, baš ima 15 godina, meni ništa ne treba, živim sa mamom i tatom, a rekao si mi treba ti taj hint, nešto ti treba, a šta ti treba onda, mislila sam kao da opreme, šta ti treba? A to? Šta je mislim, i to mislim, sam mislila. Da. Od opreme imam mikrofon, miksetu i kompjuter. Nije, neću da kažem prosječan, neću da zvučim kao nezahvalno, ali dobar je komp. Mm-hmm. Ništa i to je to. Aha. To je sve, sam sednem, imam slušalice, imam, čekaj. Aha, jesu ti tu slušalice? Evo. Vidi ga. Nije koristim za pravljanje muzike i ništa. A koliko stvari nastaje na telefonu, a koliko na komp? Retko šta nastaje na telefonu. Uh-huh. Zato što tu mi, znači ne mogu da prebacim to u kompjuter, ja ako imam na kompjuteru da snimam nešto, ja to samo automatski ubacim u FL Studio i onda bude lakše. Dobre. Ali jedino ako je nešto ono opasno, pa ću da snimim kao glasovno ili nešto. Ali imaš ono svest da ti treba bolji mikrofon? Ne. Ali imaš, nemaš? Ništa, nemam te to komplekse, to je debilno. Meni ovo super zvuči, mislim, evo, sedim kući i pravim muziku kad mi se pravi muzika i evo kako prolazi, ovo je sve super. Nema svrhe za bolji mikrofon kad znam da i ovako može sve super da bude. Dobro, onda, ne znam, evo, dakle ti furaš taj svoj YouTube kanal i ove digitalne platforme muzičke, to te zanima i onda dođeš ovdje u Zapa Barku, izdominiraš, baciš sve što imaš, napuniš se adrenalinom, vratiš se kući u Novi Sad i uživaš i onda slušamo Mesec koji čak ima mnogo više pregleda od Disko. Nije mnogo više, mislim da je stiže ga Disko polako. Dobro. Disko ako nije već dobio 1.9, jel tako? Gledam juče 1.7 i uveče pogledam 1.9. Da. Ja ne znam šta je ovo, ljudi. Da, evo, 1.9. A ne može bez telefona. To da, je ja to, zato što ću samo da provjerim. Možete do kraja emisije biti 2. Ali ajde idemo novu pesmu o kojoj ćeš mi možda reći nešto više s obzirom 2.505 ništa nisi te. Ovo je također lepa. Idemo, pojačajte. Počela presad, znači si da vada mesec. Moj se
pored duba i jesi šadim vivo, pevamo na glas, sutra ničega se ne sećam. Upoznaj jednog drugog, znaš, noćas došao, ideš trasom, napio se pa sam presrećan. I nije bitno da li si naš, da li si bea ili na, brate, veruj da si bezbedan. Možeš da mi priđeš, nosim šulju, čujem da se pališ na cvetiće. I ove noći svi mi mnogo liče, mora da kaže konopar šta stavlja mi u piće. Po gradu kruže priče, da sam pričao je svašta, da su pričali o meni, al to mene se ne tiče. Možda smeješ se da pišeš, al da li ćeš se smeti kad dođeš mi u lice. Reci da li znali su te, pravimo žurke na zaparci kako da te čujemo tuke. I sedam nas odjednom će da stane u kupe, a to su ja dva brate, četiri ribe su ko lutke. Budi srećen, jebeš par, žurka počela presad, neće si idemo do meseca. Moj si pored duva, jesi šatim, vivo, pevamo na glas, sutra ničega se ne sećam. Upoznaj jednog drugog, znaš, noćas došao, ideš trasom, napio se pa sam presrećan. I nije bitno da li si naš, da li si bea ili na, brate, veruj da si bezbedan. Noćas idemo do meseca. Hrabro ti ovo radiš, mislim u muzičkom smislu, sad kada čujem ti kažeš ovaj kraj mi je najbolji. Sve vreme da pokušam da vam prenesem ovo dok ide muzika, baš je neko ko totalno nešto pričamo i samo baci tekst, baci flow ovde, ide uz numeru. Nego, vratit ću se na disko, pa ćemo da vidimo da li će biti 2 miliona do kraja emisije. A reci mi, ona fotka, onaj cover, ne snimaš spotove, teraju te, cimaju te da snimaš spotove, ali onaj cover je šta? Onaj cover jesu je... mama i tata dok voze kola? Nisu mama i tata dok voze kola, to su moje dva drugara, Komna i Momica, pozdrav za mojeg najboljeg druga, Momicu. Jesu to, je li to ovo iz 12-torice? Komna nije Momica, jeste, on je isto, imam ja dve pesme s njim, ovaj... Pozdrav za mog brata Momicu. Najlepši pozdrav za njega. Dobro. Ko radi dobru muziku kod nas trenutno? Ko te, neću kažem inspiriše, verujem da ti sam sebe inspiriš, ali ko te radi? Čija muzika te radi? Kad nije tvoja. Rastina. Mm-hmm. Ja, Rasti izbacio album. Ja nisam ni video. Je li je izbacio jutros? Pa ne znam je li jutros. Rekli su mi da treba svakog trenutka. Okej, okay, provjerit ću. Morat ću to da provjerim. To mi interesuje. Rasta mi je baš... Znači, danas je dan za muziku. Ilija Baša je ovde. Govorimo o Rasti. Exit je izbacio line-up pre 40-ak minuta. Jeste. Aha. Sad ćemo da vidimo. Čekaj, ti ćeš da proveravaš da li je Rasti izbacio album, a ja ću evo, da proverim šta se dešava za line-up za Exit. Ali, dobro, rekao si Rasta te radi. Slušajte ovo ljudi. Exit, Calvin Harris, Nick Cave, Bad Seed, kako neko kaže žu, a ja kažem zu. Ljudi, ej, razumete? Rasta i Seksi su izbacili pesmu. Rasta i Seksi su izbacili pesmu. Eto, svako svoje. Ali ono, pored Raste, mislim, ono, sve kod nas, šta mogu da kažem, Z++, Klinat, on je, ono, mislim, nijedan drop ne iščekujem ko njegov album, to mogu da kažem, komotno. On mi je baš... Ono, posveti se tome. Mm-hmm. I to mi je mnogo drago da imam. Jer toga stvarno nema kod nas. Kao da ti se desi... Da se baviš muzikom. To je isparilo. To je skroz isparilo. Ta iskrenost. Tipa, desi se nešto, napišeš pesmu, izbaciš i ono... Mm-hmm. Ovo. A šta ti kažeš za singlove, a šta kažeš za projekte kao što su albumi? Jer ti si u suštini odmah krenuo s albumom. Ti kažeš Kalido je album. Da, mislim. Radili smo ga kao album, onako... Zašto zvučno mi... konceptualno, nije sad konceptualno u smislu da kao smo premišljali kako to sve, kao
u celini, to je više zvučno u konceptu jednom. Da, mnogo više vremena, energije i znanja nekog kao svog ličnog treba za projekat albuma, a Srbi se još uvek, odnosno naš tržište se fokusira na singlove. Svi su tako odbojni tome, meni je to bez veze o tome. Jel to što ti pričaš da se ne bave svojim radom? Da, tako je. Nego idu na instant. To je, da. To mi je, mislim, dobro, valjda će to ikad nekad da se ispravi u budućnosti. Jer pazi, Weekend izbaci album, Drake izbaci album, Kanye West izbaci album, a mi da li idemo na tu foru na singlove? To je meni, mislim, to je dosadno. To je dosadno, to se radi zadnjih 30, 40, no, a ne znam niko, od kad je muzička industrija kod nas nešto. Uh-huh. To je. Pa šta ćemo, koji ti koncept onda propagiraš, šta će se dešao? Nemam nikakav album u planu. Uh-huh. Kada mi nešto sine, ja ću da se potrudim da ga upotpunim. A šta je sledeće na redu, osim te zape u nedelju? Ne znam. Pa nešto, praviš neku muziku? Ne, ja pravim muziku kad mi se pravi muzika. Ja nemam... za koje vreme nastane? Naprimjer, večeras čuješ nešto i kad, koliko može nastane? Za 5 minuta, za sat vremena, za 5 sati? Da, zavisi sve, za 2.05 ja sam seo, čuo beat, bio kao odlično. Seo, smislio sve, presnimio, dodo šta već, poslao Mati MBM-u na mix. To je to. To je bilo 3-4 sata ukupno da završimo pesmu. Za mesec je već bilo malo napred, nazad između mene i Mateja Dantea, pozdrav za Dantea, zašto je on? Ti baciš, on ti vrati, on ti da, ti baciš, vratiš. On je tvrdoglava, ja sam, i onda ovako se čukam, ali ono, skontali smo sve oko toga i izbacili mesec, ja, šta je sve bilo s njim. Disko, za disko sam imao refren. Refren je tu najjače. Ja sam imao refren i ne znam šta sam čekao, smučio mi se taj program, zašto ja sam baš hteo, imao sam taj refren, ja kao daj, kao odmah da ga završim. Meni mozak, i ugasio sam se to veče. Ja kao neću ovaj projekat da bipam uopšte. Ja čekam nešto, znam da čekam nešto, ne znam šta. I onda bilo je nešto i napisao sam strofe i šta je bilo, kako smo mi završili tu pesmu. Kako? U suštini. Bili smo, Matija je došao kod mene i bili smo s mojim drugom Bojanom, pozdrav za Bojana, on je jedan od 12. Baš imaš mnogo drugara. Ali to je njih 12-oro više, kao ja pričam Baša to. Baša ima 15 godina. I sedimo kod mene kući, ja kao mi treba da završimo disko, on kaže znam. I on pali TeamViewer, i on na svoj kompjuter iz Italije pali TeamViewer, tamo mlađi brat mi, ko već mu je upalio to, i prebacio sve fajlove i mi smo preko TeamViewera završili pesmu. Nevrovat. Koliko vam je trebalo? Za miks nije čak dugo, tipa pola sata, 45 minuta, ali to je proces pesme, dok se to pošalje, ja sam bio vamo, tamo, pa sam ja, bože, mislim, dobro, snašli smo se za sve, šta god je bilo, oko bilo koje pesme, sve smo se snašli. Slušaj ovo, idemo još jednom na ovu pesmu, ja ne mogu da ostavim ovu priču još jednom bez diska, idemo na njega, pa se vraćamo, čoveče, satak vremena iscurelo. Slušajte ovo, ljudi, refren pogotovo. Gledaš kasnije, trebam se da ti se setim imena. Vidiš sad dok ne nas, to je sad dovelo. Kažeš tu si u gradu, ti bi da se vidimo, da se bližimo. Ništa ne mislim, gledam takvih ima milion i još milion. Sve je mogla reći, ja ne bi okrivio, ne okrivio. Zašto postajemo, bar tako mi se činilo. Odbijam i odbijam, to je rekla mnogima. Kaže, voli da se opija, gde li ide noć. Ona je devojka za disco, za disco. Spusti na poce jako nisko, za ritmom. Daj joj tequila, još pod hitno, pod hitno. I spasi je, Bože spasi je, Bože spasi je. Vidim ti si šta nisam video u ženama. Ne znam šta mi se dešava, kažu vreme sve rešava. I zato čekao sam sve, ja čekao sam te. Dok nisi rekla čekaj me, ne
drugi javlja se. Oh, oh, nemoj tako, pričaj mi polako. Taksiju smo pričali, ne znam šta je to stvarnost. Mene i samo mene nazvala si jedini. Misliš da ima boljih, ali ja to ne. Ona je devojka z disco, z disco. Spusti na poce jako nisko, s ritmom. Daj joj tequila još pod hitno, pod hitno. I spasi je, Bože spasi je, Bože spasi je. Za njega je muzika hobi, nije zarada, iako njegovi tekstovi nekada kažu nešto drugo. Kada će se to promeniti? Kada mi to bude trebalo, kada budem bio kao, možda kad krenem da živim sam, ili tako nešto, nemam pojma. Sada si dobro, dobro ti je. Ja mirujem, super sam, fino mi je skroz. Dobro, vi klinci, samo moram da te pitam nešto. Kako te drugari doživljavaju? Da li misle da si nadmen? Da li misle da si čudan? Mislim, nove škole sa kojima se i ne družiš toliko, s obzirom da imaš svoje ekipu. Ne družim uopšte. Jel misle nešto što... Mislim, ovi da te ne zanima. Ovi iz odeljenja su se samo navikli. Ali, ono, iz drugih odeljenja, ono, kao... Glupo je, ali, ono... Nije mi čudno, nije mi čudno, jer znam, ljudi su takvi i takvi, normalno, bio sam i ja takav, mislim, kad sam imao 10 godina možda, ali dobro, svakako. Kad si vidio nekoga isti tako? Kad sam imao, da, 10 godina, pa da se ponašam tako, ali dobro. To je ljudska narav. A sada baš ima 15 godina, neće mi dosaditi da ovo izgovaram. Jao čoveče, skroz si drugačiji, skroz si svoj, skroz znaš šta želiš, a znaš samo da želiš da stvaraš muziku. Ja ovo u životu nisam čula ni videla. Mnogo mi je drago što si pristao toliko brzo da dođeš ovdje, što smo se prebrzo dogovorili. Ti si na raspustu, moram da te pitam kako provodiš raspust, šta radite? Pa raspust provodim, evo sad zadnjih par dana sam s njom. Ko je ona, izvini, ne vidim. Tara, Tara Ivanović. Ćao, Tara. To je moja drugarica i tiktokerka koja mi je pomogla. Aha. Kako pomogne prijateljica? Ona je, baš, to je, ono, tako glupa priča. Mi smo, znači... Mislim, ništa nije glupo. Kako je počelo sve, jeste da sam ja izbacio 2505 i imam drugara Jovana, pozdrav za Jovana, on je isto kao neki tiktoker, mada nije to njemu kao, više to njen fazon. Ali oni bili kao, ha ha ha, baš izbacio pesmu, ajde kao, ha ha, smislit ćemo neki ples, jer kao izbacit ćemo na TikTok, nemoj na TikTok da stavljaš pesmu, molim te, nemoj što? Da stavljaš. Zato što tad mi je to bilo kao, pesma za TikTok muzika, kao, ali nisam prema tome odbojen sad uopšte. I sedimo mi u kafiću i samo... Vadi ona telefon i ona i Jovan kreću da se snimaju i ja kao ajde upašću i ja. Ima i to video. Eksplodiralo, i to, ja? To je imalo 30 nešto iljada lajkova i tipa 600 iljada pregleda na TikToku, taj jedan TikTok. I svi kao dole u komentarima, koja je pesma i samo od tada i krenuo du. Mesec isto posle, samo kao, mesec ima 20 nešto iljada videa. Disko ako nema 40.000 sad, to je strava. A ko sluša tvoju muziku? Klinci ili već pronalaziš i starije malo? Da znaš da mi je demografija ono kao baš raznovrsna, kao imaš i bukvalno dece od 90 godina, da ja, ono, ja znam, i imaš i ljude od... Imaš Ćaletove kolege, meni je tata u... Imaš i ljude ovdje. Od svih godina, to nije. Jao, baš, ti si jedna duša. Jel, da si svestan sebe? Koliko je to zdravo. Onda. Hoćeš da mi obećaš da se nećeš promeniti? Potrudit ću se. I kada dođe ta lova, doći će u jednom trenutku sigurno. Samo polako. Bože zdravlje. Evo, još moram nešto te zamolim ovako ispred nas, malo starijih generacija. Malo obratite pažnju, vi svi koji dolazite i na te tekstove, može da ima sve to što ima trap. Aj čoveče, kad vidim onaj Xanax i ono ostalo, nije mi... To je... Mislim, nije, gledala sam posle da li to tvoj deo, ali nije tvoj deo. Ne. Nije. Ali te tako neke stvari koje su dosta ovako pipave i nije se baš da igrati sa njima, ali vi to možete, zašto tebi kažem, jer si predstavnik
te mlađe generacije, Baša ima 15 godina i Baša je strašno popularan, dakle na svim digitalnim ovim mrežama i ostalo. Disko je Evergreen, taj refren je Evergreen. Šta znači Evergreen? Da, opa, idemo, evo da ja naučim nešto. Pa to je neka pesma, odnosno stvar koja ostaje otprilike kao nešto zvučno za sva vremena, što postane hit to i ostane. To, o tome sam baš razmišljala. Uh-huh. To mi, da. Za tu slažem pesmu? Slažem se. Da. Jer kao da je nije pravio neko ko ima 15 godina, ali samo refren koji je izolovan totalno od čitave pesme. Mislim da. Da, i evo ja te molim da ostaneš baš takav kakav jesi i meni je strašno drago što sam imala prilike da razgovaram sa tom i puštam tu tvoju muziku na samom početku i nadam se da ćemo se družiti još dugo, dugo godina i preslušavati mnogo tvoje muzike. Jedva čekam da vidim kako ćeš da se razvijaš i kako će ti i da li će ti ikada postati bitno da promeniš mikrofon i da li ćeš čuti razliku nekada kroz 5, 10, 15 godina. Bože zdravlja da, i šta će da se desi. Ali ono što je najvažnije, dragi moji ljudi, ajdete vi lepo u nedelju koga ova priča zanima ili ko davno nije bio u DGR da ode na Zapu. Na Zapu parku. Da, kod Brankovog mosta, ali pre toga da posluša Bašu i na YouTube-u i da ga posluša i da ode da kupi te karte i da podrži, bit će verovatno mnogo klinaca, ali što da ne. Vidjet ćemo. Samo ono, prirodno i sve, okej. Okay. A šta ti očekuješ od svoje publike, evo za kraj? Rekao si da ništa ne očekuješ, ali šta im poručuješ kad slušaju tvoju muziku? Šta ti je tu bitno? Samo da to ne uzimaju preozbiljno. Svako nek upija muziku kako misli da treba da upije. Svako, ono, to je sve za interpretaciju, lično. Sve. Tako da to je najslobodniji, najzdraviji način za slušanje muzike. Baša, hvala ti što si bio ovde, hvala ti što si samo divan. Ilija Baša ima 15 godina. Punim 16. Kad? Punim 16 za, jel danas 18? Dobro. 10 dana. 10 dana. 10 dana punim 16 godina. Dobro. I to je i skoro isto kao 15. To je sve isto. Hvala ti još jednom što si bio. Meni si ulepšao dan. Nadam se da si nekim ljudima to jest objasnio kako treba da posmatraju muziku, da je gledaju koliko god dugo mogu kao hobi i tada će biti to sve iskreno i ta emocija čići piju do meseca, što ti kažeš. Tako da, to je to. Ilija, care, vidimo se u nedelju. Vidimo se.